Prema planu i programu Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Priboj, Udruženje paraplegičara Mačvanskog okruga u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Srbije i ove godine pribojskim maturantima, potencijalnim vozačima, upriličili su edukativno predavanje kroz projekat Još uvek vozim, ali ne hodam. Zbog pandemije koronavirusa predavanje je održano online, a pratili su ga maturanti ovdašnjih srednjih škola. Suština samih ovih predavanja jeste da mladi shvate se koliko ozbiljnih posljedica može da se susretne neko ko ne poštuje saobraćajne propise i saobraćajne pravila. I nažalost da promenimo tu svest da pravila nisu da se krše, nego pravila su tu da nam zaštite život, kako život, naš život, tako i živote naših saputnika i ostalih učesnika u saobraćaju. Kao neko ko je žrtva saobraćajne nezgode, siguran sam da mogu na pravi način da vam prezentujem sa koliko, kažem, ozbiljnih posledica se susrete sam čovek koji doživi nezgodu, ali naravno i njegova porodica. I još jednom poruka, znači čuvajte sebe i čuvajte živote drugih. Prvi deo predavanja bio je lična priča, odnosno lice koje je bilo žrtva saobraćajne nezgode, koje je ukazalo na svom primjeru posledice saobraćajnog udesa. Dok je u drugom delu stručnjak agencije potencirao poštovanje saobraćajnih propisa koji štite naš život, a najčešći uzročnici saobraćajnih nezgoda, pogotovo kod mladih, su alkohol, brzina, nevezivanje pojaseva i korišćenje mobilnih telefona. Treba da znate da svake godine prosječno saobraćajnim nezgodama strada oko 100 mladih ljudi. Na ovom grafikonu prikazane su neke uzročnici stradanja ljudi u saobraćaju. Imamo u 51% ljudi nam stradaju od bolesti raka, bolesti srca, bolesti mozga, imamo poplave, požare, znači sve to je 50%. A drugi 50% su nam saobraćajne nezgode. Shvatite kolika je veličina ovog rizika i koliko je važno uopšte pričati i diskutovati ovakvoj temi. Online predavanje kroz projekat Još uvek vozim, ali ne hodam pratili su maturanti Mašinsko-elektrotehničke i Gimnazije Priboj. I ovo predavanje bilo je u kontekstu povećane opreznosti u saobraćaju, pogotovo mladih, a u cilju smanjenja realnog rizika. Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije već vodi kampanju edukativnog i imperativnog karaktera. Um na drum. Bilo bi super kada bi ti nešto ovako zabranilo da voziš kada piješ. Kako bi bilo da večeras ja vozim kući? A kako bi bilo da večeras ja vozim kući? Ali neće. U kola, bez alkohola. Um na drum. Agencija za bezbednost saobraćaja.